Rezultati beogradskih izbora značajni su i za opštinu Stara Pazova iz više razloga. Prvi čovek ove opštine ističe da će pobeda Srpske napredne stranke u prestonici olakšati realizaciju projekata koji će zajednički biti realizovani. Imamo niz zajedničkih projekata i veoma dobru saradnju u prethodnom periodu sa glavnim gradom i veliku podršku. Glavni grad kao veliki aparat, veoma značajan za nas i kažem, prosto se nastavlja u kontinuitetu i saradnja i vlast u Beogradu i veoma smo time zadovoljni, jer nećemo imati na kraju krajeva nikakvih problema oko onog što smo počeli. Jedan od bitnih projekata je, na primjer, zajednički integrisani prevoz. Nastavit ćemo sa tim projektom, znači čekali smo, bilo je malo zastoja, naravno zbog ovih izbora u Beogradu i kampanje koja je vođena, sada ćemo intenzivno nastaviti da radimo na tom projektu koji je za naše građane veoma značajan, a značajan veoma i za građane Beograda koji putuju i rade u Staroj Pazovi. Radinović je istakao da ostvareni rezultat obavezuje kako predstavnike same stranke, tako i rukovodioce gradskih opština i lokalnih samouprava da rade marljivo u korist svih građana. Dodaje da je budžet opštine Stara Pazova stabilan i da će proleće označiti početak planiranih investicija. Mi se nismo kreditno zaduživali u prethodnih 6 godina, što je dovelo do veoma stabilnog budžeta, odnosno stabilizacije budžeta. Znamo i da smo sredstva koja smo namenili za neke investicije koje su počete u prethodnoj godini, a nisu završene, to je nekoliko velikih investicija, uređenje centra Surduka, Krlješevca, uređenje ove raskrsnice u Staroj Pazovi. Mi smo sredstva koja smo imali na računu, zato i kažem da je budžet veoma stabilan, oročili do 1. aprila i to nas ne opterećuje za ovu godinu. Pored planiranih investicija, predsednik opštine s ponosom je istakao da je stopa nezaposlenosti izuzetno niska, te da i preostalih 1900 nezaposlenih, koliko ih je na birovu, već ove godine mogu naći zaposlenje. Veliki broj kompanija, domaćih, stranih, velika potreba za radnom snagom, jako malo ljudi na birovu, jako malo ljudi bez posla. Mi sada, naravno, pomažemo i tim kompanijama i to nam isto negde smatramo kao obavezu, pošto imamo mnogo više saznanja. Na kraju krajeva ovde svi živimo i poznajemo ljude i znamo ko je bez posla. Tako da je izuzetno dobra saradnja. Sve ono što mi imamo, mi smo prosledili kompaniji Lidlu, oni sad obavljaju razgovore i mislim da negde kad na leto počnu da rade, da negde oko 150 ljudi će raditi odmah u početku u njihovom distributivnom centru. Podsećamo, lokalni izbori u ovoj sremskoj opštini održani su u aprilu 2016. godine.